Od ukupno 53 biračka mesta u opštini Stara Pazova, u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki otvorena su jutros u 7:00 4 biračka mesta. Izbori protiču bez incidenata. Pitali smo sugrađane šta oni očekuju od ovih izbora. Koga god budemo izabrali, daj Bože da sve bude dobro, da može deca u miru da nam žive, da se gradi, da se radi mora, da bi nešto imali. Ali samo ako imamo mirnu državu i u njoj sve mirno da bude. Očekujem nešto što narod zna sam šta želi, šta hoće, a svi smo za to da nam bude sutra bolje, da nam bude blagodatnije, blagorodnije, da nam deca normalno i pokolenja dobro žive, zato smo. E sada, ja želim sve najbolje, tako da nadam se dobro. Narod će da odluči njegovo pravo, demokratsko pravo, pravno pravo, znači neka narod izvoli šta hoće, kako mi znaje najbolje, ja sam za to. Da svima bude dobro, da da Bog, da sačuvamo našu državu, sačuvamo svoju Srbiju, svoju decu, svoj narod, mora biti dobro. Izlaznost do 17 časova je oko 49%, nije bilo nikakvih nepravilnosti i nemamo stranih posmatrača na ovom izbornom mestu.